pobednica druge sezone realitija Zadruga Luna Đogani broji sitno do porođaja, a njen partner Marko Miljković nestrpljivo čeka da se ostvari u ulozi oca. Ostalo je još 7 dana do porođaja, a Marko je danas doživeo peh sa kolima. Kako je Miljković objavio na svom YouTube kanalu, čovek se kolima zaleteo na njega, nije video da Marko ima prvenstvo prolaza. Kakve sam ja sreće, majko moja, samo što sam se u auto i čovek se uključuje u ulicu, dok ja pičim ulicom sa prvenstvom prolaza i vidite šta mi je uradio. Jebate, ja ne znam koji je ovo put više. Desilo mi se prije jednu godinu dana, žena me udarila. Sada čovek ne gleda, ide pravo na mene. Ne vidi da ja imam prvenstvo prolaza. Nagodili smo se nešto. Dovezao sam ga do pošte da podigne 10.000 dinara, iako ovo košta mnogo više. Makar 10.000 da ne bude da plaća mi se svog džepa, a svakako ću platiti. Eto, danas je baš lepo počeo dan, rekao je Marko u snimku na kome možemo videti kako auto sada izgleda. Koliko možemo videti po onome što je bivši zadrugar snimio, automobil je skroz izgreban sa strane, a povređenih srećom nema.